Da li to ono što nam treba za stari most? Jesu. Mogu ja pogledat s vama? Ne možeš, ne možeš sve. Ali ja imam pravo na dobijanje informacija. Ali ja imam pravo da budem zaštićen od gosta. Ali ja imam pravo da se bavim sportom. S kim on ide na odmah? Ali ja imam pravo da se družim s kim želim. Gdje ćete za novu godinu? Ma najbolje je bilo u gradu. Ma najbolje je bilo negdje u Tolata. A najbolje je bilo s roditeljima kući. Da! Ali ja imam pravo na svoje osobno mišljenje. Ajmo, dečki, sklonite se. Šta se vučete ko babe? A ja žena, ako natrkama. Jeste vi znali u Rotanu lektir? Bo jesmo, lana. A vi tebe iz svog razda nije znala uraditi Pitagorin pouča. Vi tebe iz svog razda nije znala glavne grade u Evropi. A evo oni iz druge škole. A šta vi imate protiv nas? Mi imamo sve bolje. Ma šta vi znate? Prvo pogledajte sebe, pa onda nešto recite. Ma grozno. Ne pravite grupe, jer se i vi sutra možete naći u grupi koja će biti predmet ismijavanja. Ja znam kako izgleda biti sam. Imao sam 9 godina kada sam izgubio mamu. Od tada više ništa nije isto. Svaki put kad neko spomeni, moja mama je napravila kolače, mama mi je kupila patike. Meni je teško jer ne mogu da kažem da mi je mama napravila ili kupila nešto. Ona više nije tu. Uvijek mi kažu, žao mi je, ima i gore. Ali ja sam tužan jer mi toliko nedostaje i nikom ne mogu dokazati taj osjećaj. Ipak, ja se ne predajem. Život ide dalje, jer mi puno pomažu moja porodica i moji prijatelji.